lep ambijent, stvarno. Drago mi što sam danas na Čeneju. Ovdje smo zajedno sa vlasnicom Milicom obišli Salaš 265 i ujedno i mašinu koju je grad Novi Sad subvencionisu u vrednosti 770.000 dinara. I drago mi je da je jedna nova radnica uposlena za tom mašinom, tako da smo i otvorili još jedno novo radno mesto. 106 preduzetnika, malih i mikro preduzeća su dobile sredstva i ovo je još jedan dokaz da grad Novi Sad brine o malom biznisu. Od 2021. smo krenuli konkurs. Velika sredstva smo opredelili do sada, blizu 200 miliona dinara. 400 privrednih subjekata su dobila sredstva. Za naše preduzetnice, grad Novi Sad isto izdvaja velika sredstva. 55 miliona dinara smo do sada dali za blizu 200 žena ili koje su većinski vlasnici preduzetničkih radnji. I taj konkurs traje još uvek, otvoren je. Danas nam je zaista bila čast da ugostimo gradonačelnika i njegov tim. Ova subvencija je stvarno doprinela da poboljšamo naš rad. Sa ovom mašinom smo uspeli da zaposlimo još jednu osobu. U kolektiv nam je stigla i devojka poslastičar. Novi smo. Od 2021. smo otvorili ovaj restoran. Težimo da imamo kvalitet, da nam se gosti vraćaju i što je najbitnije da se uvek osjećaju domaćinski. Ova mašina nam otvara razne mogućnosti, što za poslastičarstvo, što za samu pripremu ostale hrane. Pozivam sve, dobrodošli ste i još jedno veliko hvala na subvenciji i naravno na ukazanom poverenju.